em su male plate, em žele da smanje još to koliko oni žele i mislim da je ovo danas prvi korak u ostvarenju nekih ciljeva koji prosvetni radnici traže. Ja mislim da će vrlo brzo doći u poziciju da ćemo već možda od polovine meseca, kad je u Beogradu zakazan veliki skup svih ljudi iz javnog sektora, da ćemo biti u poziciji da se radi 30 minuta, što bi bio drugi korak u ostvarenju svojih zahteva, a treći bi bio taj najradikalniji da bi došlo do odluke da se totalno obustavi rad, pa da vidimo šta ćemo. Nijedna škola nije odbila zahtev sindikata, jer sva četiri sindikata su na potpisu, mi imamo u školama izmešane sindikate. I koliko sam čuo, sve škole su prihvatile, samo je pitanje tehnike kako će organizovati taj jedan čas obustave. Da li će sedeti s decom, da li će deca biti na polju, u dnevnike se neće upisivati da je taj čas održan, nego će se napisati čas nije održan zbog štrajka upozorenja.